Reč je o privremenom radnom odnosu tokom kojeg će lekari sticati radno iskustvo u struci i dobiti šansu za stalni radni odnos. Privremene ugovore o angažovanju kojim je uručila ministarka zdravlja profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović dobilo je 60 mladih lekara raspoređenih u 40 domova zdravlja. U Vranjskom domu zdravlja biće angažovan jedan lekar. Najnoviji projekat se tiče recimo zapošljavanja mladih lekara sa jednom divnom idejom da se radi na preventivnom radu, a taj preventivni rad bi obuhvatio skrining i rano otkrivanje karcinoma kod ljudi, tako grlića materice, pluća, debelog creva, dojki, tako, i radio bi na preventivi kardiovaskularnih bolesti. Uslov je bio da taj mladi lekar bude evidentiran na birovu za nezapošljena lica i da bude, naravno, da ima završen medicinski fakultet i da ima prosek preko 9. Grad Vranje je dobio jednog mladog lekara, mlada doktorka, neću otkriti koja je, znači, bit će verovatno kratak kurs u Beoradu, nekoliko dana, možda nedelju dana, i ona će posle doći u domu zdravlja, javit će se meni kao upravniku, ja ću je rasporediti. Radit će, mislim, 6 meseci, rekao sam, znači na tu platu od strane ministarstva zdravlja preko ovog projekta, a posle toga ćemo videti. Tokom 6 meseci koliko traje projekat ministarstva zdravlja koji se finansira iz kredita Svetske banke, lekari će primati platu i što je najvažnije sticati radno iskustvo. U pripremnoj proceduri su ugovori za još 12 lekara koji će biti raspoređeni u 11 domova zdravlja.